Данчел, ты знаешь, что до нас играем? Помыслим да знаме. Что? Попадаючи! Педари! Хале на респиратор! Pozdrav ljudi, ja sam Angry Angelo. Angry Dantilo i danas igramo Fall Guys ili ti padajući derperi. E, lako, slušaj Angel, da mi ne duljimo. Uglavnom ljudi, danas igramo Fall Guys. Kao što možete da vidite, danas ćemo ja i Angel da trčimo ko mutavi i nadamo se da ćemo nešto danas i osvojiti i da ćemo doći do neke krune, jer ja sam noob, ovo nikad nisam vino. F u chatu za Dantija. F u chatu. Tako je. Šta znači F? Ne znam. E šteta što nema ovoga skin konja u ovome, u ovoj igri. To bilo leba. Ti mi ga odmah uzeo. Dizzy Heights, okej, ovo nije, ovo nije. Ovo nećemo nikad pre... Vidi ovo, ovo se sve kotrlja. Evo ga, di si ti, di si ti? Angel, jesti! A evo vidim te, vidim te, evo ga, kaktus. To je to. Okej, idemo. Brati mili. Gledaj kakvi smo mutavi, mislim mi smo i u pravom životu mutavi da se mi ne varamo. Ali ovdje sam, jo molim te, molim te, molim te, molim te, joj brate mili, molim te, dobar, dobar, to je to. Isu, sad ja moram oko, okej. Nema šta, nema, jo gledaj ovih kugli, šta je ovo? Ovo je laganica, je. Vidim ovi su zastavili ovu loptu, ovo samo možeš proći, to je to. Ma ne, ne, to je to. Dobro, dobro pa ja nisam, o ne, ne. Ja sam do, gledaj kako penjem se na tron, ja sam do. Ova lopta boga nam je srušila. Dobar, dobar. Najste se, ja ću proći 100%. Evo ga, idem, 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 idem. Oj, prošao, prošao. To je to, qualified. Dan ti prvak svijeta. Jesi to ispo? Nisam, kvalificirao sam. E onda da. E, pošto si sam šutio, jednom trutka neko ispane, frajer. Hit parad. Šta je ovo? Candy shop. Jesi igrao? Ti want to liquid lollipop. Igra. Igrao sam, ja u mapu kad god vidim mene nešta presječe u stomaku, onda dobijem prolje. Mala ganica mi. Kako sam lijep s ovim cvjetićem na glavi. Dam ti balerina, ajmo, ja. Op, lagano, ne, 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 ne. Kuhu sam smotan, ne znam ništa. Pao sam, oh my god, ali sam se odbio od ovog. Lovo, ja sam pao i dalje sam među prvima, pa ja sam pro. Dam ti pro, prirodno retardirana. Evo sam. Trči, kako je ovoj mahunarke neke imam na glavi? Kako je mahuneće? Mahunarku neku imam, sta, ja. Okej, samo polag, ma, čekaj, ne. Dobar, dobar, dobro je. Okej, među prvima sam, to je to. Laganica, laganica, laganica. Idemo, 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 još malo, još malo. Jijijij, prođe, to se traži. Jesi prošao, a? Oh my god, ne, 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 ne. Dobre, 30 ti sam bio, 30. Pravde, Vilija, bez prda, što je to? Idemo, Angel, idemo po tu krunu. Mislim, ako ja i ti budemo u finalu, zna se ko se pobijed. Da, naravno, ja. Molim. Slam klam. Ovo ja nema šanse da pređem, nema šanse. Ovo je teško, ali ono, vidjet ćemo, možda ćemo proći. Ja sam ovo jednom u životu samo prošao. Samo, lagano. Okej, polagano, polagano. Molim te, molim te, nemojte se gurat! Čupavci uvrnuti. Okej, ovo smo prošli, laganica. Okej, pazi, pazi, kugle! Ne, kugle! Ne! U, dobro je. Dobro, ovo smo isto prošli, okej. Jao. E, ovo ja nikad ne znam pre. Polako, hop. Ja ne mogu proći od ovih debila. A čekaj, kako ti to procijeniš? To je to, to je to. Nemam pojma, ono, kad se ovaj makne... Sklonte se! Sklonte se! Dobar, dobar. Jesi, vidio sam, prošao sam. Dobar, prošao sam. Nemoj, slučajno da su me ove zvečke udarle. Polagano, vidi ovog majmuna, vidi ovog majmuna i ne da ti da prođe, e ko je to troler? Ja sam prošao! To, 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 pao je, pao je, pao je, tako mu i treba, e. To, to, prošao sam, prošao sam, prošao sam, idemo. Dobro, ovi čekići, ovo nije, ovo nije teško. Ne, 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 pa ne, na kraj, na kraj, ovi te paju. Pa dobro, pa ovdje ideš jedan po jedan, nemoj odmah žurite. Ima, ima vremena. Evo ga, prošao. E, viš, gledaj. Ej, ali zašto me pogura? Pogura me ovaj iz... Skloni se, konju jedan. E, a ovaj što ispred mene bude, ne da mi da prođem. Čekaj, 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 čekaj. Dobar, molim. Oh my god, ja sam došao do cilja. Ne, ovo je to. Ne, ovo je da me ko izvrnuo. Di si, evo te, evo te. Molite, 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 molite. To ću vamo, to ću vamo. Ne, pusti. Dobro. Ja ne mogu se tako koji ovo meni napet, ovo. Dobre. Vidio u boksača. Da. Kako je sladak, vidi ga. Čekaj, on je jedini ostao, šta će... Pa zašto čeka tu? Dik će u... Okej, dobro, prošao. Zame si umre na kraj. Ja je umro.
Idemo, 14 nesi, ajde, ajde, idemo. Mislim da još nije finale, ali ne znam da li je finale, mislim da nije, jer da si je 14, ali... Ovo je fall ball. Ne, ovo! Angelo, ovo ćemo mi spustiti. Dam ti Ronaldo u akciji. Vedam ti Ronaldo, vodilam, juh. Čekaj. Op, ne. Joj, dobro. Jes, ide u gol. Ne, ide u gol. Jedna je ošla. Jedna je ošla, ide i druga. Bra, to je to. Sami su se zabili gol. Angel, idem u finale. Čekaj, tu je. Jes. To, golčina, 3-0, pa to je bravo, to. Bravo, 3-0, ma Ronaldo na respiratoru. I onda nek neko kaže da je žuti tim najgori tim, pa daj molim te. Alo, ljudi, ovi su nesposobni. 3-1, Vićem ja, oni su nesposobni, ja ne mogu stići loptu. Lik je ugura sam sebi. Bravo. Dobar, to je to, golčina, nice. Oni nas ako sad stignu, mi treba da se roknemo. Ajde. Ne, nisam uspio da izbijem. Čekaj. Ajde, uguraj to u gol. Ajde, još malo. To je to, 6-2. Idemo, ljudi, idemo lagano. E, izgubit će ko Barcelona, je vidio. Alo, Andrej. Okej, dobar. Jedna sekunda, idemo. To je to, idemo. Qualified. Definitivno smo u finalu, Angelo, puno ti sreće želim ovdje. To je to, okej, da vidimo. Može biti Hexagon, onaj Jump Showdown, ne znam, ima puno toga. Ono ako bude, ja pobijem neću. Sedam nas je, okej. Hexagon. Ne, ovo ja gubim. Ajde da vidimo, Ovo ako pobijedim, brat, ovo mi je inače ljudi prvi game za danas, tako da ovo ako pobijedim. Onad sam stvarno... Čekaj, ti si prvi put u finalu. Ne, bio sam u finalu drugi. Drugi sam bio na istom ovom stage-u, zato imam traume od ovog stage-a. Aha, okej. Dobar. Ja ovako skakućem blok po blok. Ne. Oh my god, okej. Brate, draj, ejav. Što najgore, ja znam da ja ovo nema šanca nikada pobijem. Samo lagano, samo nice and easy. O ne, nice and easy pal. Samo nice and easy pal. Samo polako. Evo, Angel, i ti si... Ne, ovaj hoće da me... A još niko nije eliminated. Niko nije, svi trčimo ku pogani. Jao. Sunce ti malo kalajsano. Okej, nice. Pa ide mi zapravo. Gdje ovaj mali se ugura direkt ovdje gdje ne treba? Ne! Ajmo. Moj mali je opasan. Juj, kako je ovaj fiknuo dol. A ne. Okej, dvojica su eliminated. Ne! Okej, dvojica su eliminated, ja sam na zadnjem katu. Oj, ja sam na zadnjem! Dejdulo! Pao si! Ne, ja sam na zadnjem. Joj, pade. Ne! Joj, ja ne vjerujem. Ne, pao sam. Jao, 4 od 5 od 6, joj, vrate. Ko će pobjedit, evo ga, ovaj je pobjedio zeleni. Vidi ga. Jao. Orangutan pobjedio, konju jedan. Dobro, evo skoro smo pobijedili, odmah smo ispali. Skoro smo pobijedili, ispali na najgluplji mogući način. Ali dobro, evo, tu ćemo završiti. Ja ću napraviti outro, Ne. Dobro, ajde, prepuštam, evo. Prepušta, dam ti ukradeš ovo. Gabriel, to me otro stiče ove epizode. Ja sam Angry Angelo i sljedeći video će biti GTA 5 Zezancija. Tako da, vidimo se ovaj u jednom od sljedećih videa, a za mjesec dana ide novi edition na Dantijevu novu pjesmu, hvala. Ostavite like na video kako se vidio, like, share, subscribe, a mi se vidimo u jednom od narednih klipova. Tako je, pozdrav. Pozdrav!